A došlo je vreme i za prelistavanje dnevne štampe. Prelistavamo današnje novine sa Ognjenom Karanovićem iz Centra za društvenu stabilnost. Ognjene, dobro jutro, dobro nam došao. Dobro jutro i vama i naravno uvijek bolje vas našao. Evo, hoćemo krenuti. Hoćemo krenemo od dnevnika i naravno da krenemo od aktualne epidemijske situacije. Izuzetno ozbiljna, katastrofalna. Ljudi se još uvek nisu opametili da se vakcinišu. Ana izvukla je jedan naslov koji prati situaciju u Vojvodini. Jeste. Evo, dnevnik na strani broj 7 piše upravo o epidemijskoj situaciji koronavirusa u Srbiji. U Vojvodini za dan skoro 2000 obolelih od korone. U Srbiji od srede 20. oktobra u 15 sati do juče u isto vreme registrovano je 7327 novozaraženih koronavirusom, a na testiranih 25.039 uzoraka. Ne jenjava već godinu i po dana i čini se evo i ovaj talas onako baš jak. Ne može ni da jenjava i ne može ni da se umiri dok se mi ne opametimo, kao što reče Senka. To je globalni, naravno, problem. Međutim, neke druge zemlje ili stanovništvo u nekim drugim zemljama, poput, evo, pominjali smo pre početka ovog segmenta emisije, pominjali smo Portugaliju, pominjali smo neku Švedsku ili neke druge zemlje, oni su, što su mogli, odnosno govorimo o narodu, govorimo o građanima, što je do njih, oni su uradili. A sve što je potrebno jeste da se vakciniše. Dakle, ako bismo se sad vakcinisali u dovoljnoj meri, ja bih rekao oko 70-75% da bude vakcinisani, ili 80%, naravno ja sada prenosim, odnosno interpretiram reči epidemiologa, virusologa, infektologa, dakle nadležnih lica. Danas smo baš imali uključenje epidemiologa iz Instituta za javno zdravlje, pošto je rekao da toliko sada raste broj i da se toliko sada raširilo, konkretno je govorio da je prije bilo recimo da se jedan član porodice zarazi, a da preostali ne budu. Međutim, sad to više nije slučaj, čitave porodice budu zaraženi. Rekao je da nam je sad treba više od 80%, pa da ne govorimo čak i od 90%. Jasno, i taj broj će se povećavati. U jednom trenutku možemo doći do situacije gdje će biti potrebno i 100%. Zašto? Zato što je se pokazalo da prirodna infekcija, dakle ljudi koji su se zarazili, da njihov imunitet je daleko slabiji nego kod onih ljudi koji su se vakcinisali. Dakle, to je nauka potpuno jasna. Argumente, ako se to može nazvati argumentima kod pojedinih građana ili kod onih ljudi koji ne žele da se vakcinišu, ja ne mogu da razumem. Oni nisu prihvatljivi, ne za 21. vek, oni nisu prihvatljivi ni za 19. vek. Ja sam, mislim da čak i u ovoj emisiji govorio da je još na dvoru Kublaj Kana, dakle, pre 6 ili 7 vekova, ljudi su imali protivepidemiološke mere. Odnosno, vodili su računa o zaraznim bolestima, nosili su maske na njegovom dvoru. Zamislite. A mi sad nekoliko vekova kasnije, mi ne želimo da uzmemo vakcinu kako ne bismo morali da nosimo maske. Kako ne bismo morali da imamo COVID propusnice, kako ne bismo morali da se sklanjamo jedni od drugih, odnosno kako bismo se vratili normalnom životu. Ovo je jedna agonija. A agonija može biti presečena na taj način što će ljudi jednostavno prihvatiti civilizacijsku tekovinu, a to je vakcina. Ljudi, vakcine su bezbedne, vakcine su proverene, vakcine su najnormalnija jedna stvar. Kao kada uzimate Andol. Dakle, to je to. Nema razloga da odbijamo vakcine. Nemojte slušati budalaštine preko interneta. Nemojte slušati opskurne ljude koji zarad svoje zarade prave senzacije. Makar u medijima znamo šta je senzacija i kako se do nje dolazi. Dakle, zbog senzacije, zbog nekih svojih ličnih interesa, a novac je iza toga, antivakseri, antimaskeri, razni skeptici i tako dalje, oni to čine kako bi zaradili na nama, na našoj nesreći. Juče, šta smo čuli? Troje dece od 15 i 16 godina su na respiratoru. Devojka, odnosno devojčica od 16 godina je dve nedelje već na respiratoru. Dvoje dece je od posledica COVID-a u bolnici su. Na ventilaciji su, ne znam da li invazivnoj ili neinvazivnoj. Jedno od njih je doživjelo šlog jer se stvorio tromb. Drugo, takođe ima kardiovaskularne probleme. Pre nekoliko dana umro je dečak od 15 godina. Dakle, šta to govori? Bolest se spustila na najmlađu populaciju. Hoćemo li dozvoliti da nam deca umiru? Da li imate razuma? A sve što je potrebno jeste da se vakcinišemo. I ništa više.
i da se vratimo normalnom životu. Evo sad imamo nove mere kriznog štaba i oštre su i kazne koje su donete. Medicinski deo je insistirao na tome da se uvedu COVID propusnice i to je sad uvedeno kao krajnja mera. U tome piše i Večernje novosti na strani 5, kafeđi kazna do 300.000, a za gosta 5.000 dinara. Dakle, pravno lice 300.000, 150 preduzetnik, 50.000 odgovorno lice u pravnom licu COVID redar 30.000 će plaćati ukoliko ne sprovodi mere koje, ako dođe do kršenja, fizičko lice 5.000. Velike su i cifre u pitanju. Znači, gost kafane. Da. Jeste, ali teo bi te naglasim da... Šta vi očekujete da će ova konkretna mera... A ona može doprineti. Može doprineti, zaista. Ja vidim već sad, kod nas svako ima neko mišljenje. I misli da je to njegovo mišljenje najvažnije na svetu. I onda, kad su videli da je 22 časa neka okvirna, odnosno da je to trenutak kada počinje da važi COVID propusnica, onda su rekli zašto 22. Pa dobro, ali prvo moraš odrediti neki sat, moraš odrediti neko tačno vreme. Zašto deca idu ujutru u 7.30, zašto im počinje nastava? To su niko ne pita. Zašto nije u 9? I to je svima okej, ali 22 sata, sad je to postao neki problem. Jasno je da se ciljalo na noćni provod. Naravno. Da li je 21, da li je 22, da li je 23? Na mlađu populaciju koja izlazi i provodi se. Pa naravno. I ja sam nekad bio mlađi, pa znam u koje vreme sam izlazio. Dakle, i to je to upravo 22, 23. Da, tada omladina najviše cirkuliše, tada je najglasnija, najbučnija. Naravno, tu je i alkohol, tu je, jeli, taj provod, znamo kako izgleda. I tu je najveća cirkulacija virusa, odnosno tada dolazi najviše do zaražavanja. Zato je određeno 22 sata. Ja sam recimo za to da COVID propusnice važe stalno. Tokom celog dana. Ali u redu, ako ovo može da pomogne, a verujem da može da pomogne da makar jedan promil ljudi bude zaštićen, onda u redu. Dakle, nije poenta u tim kaznama. Kafeđije su prve tražile COVID propusnice. Jer su oni većinom bili pogođeni problem. Njihovo osoblje oboli i oboljeva, odlazi na bolovanje i tako dalje, ne može da radi. Dakle, oni se nađu u problemu prvi. Dakle, ovo njima na prvom mestu može da pomogne, da ne govorimo o široj populaciji. Dakle, nemojmo sada gledati, negde se stvorio utisak kod jednog dela javnosti da je ovo sve neka velika manipulacija. Naravno, rekao sam ko je kriv zbog toga. To su ti neodgovorni ljudi koji jure za senzacijama, koji su širili lažne vesti. Možda i medicinski deo, jeli, boraca protiv COVID-a nije dovoljno radio na komunikaciji sa neosvešćenim delom stanovništva, sa onim delom stanovništva koji se ne razume u ove stvari ili se razume površno, laički, kao i ja na kraju krajeva. Doduše, meni nisu bila potrebna dodatna objašnjenja, možda nekome drugom jesu. Dakle, ali razumem i lekare, razumem i medicinare, ne mogu oni sada ostavljati svoje pacijente da bi išli nekim nerazumnim ljudima objašnjavati kako je vakcina u redu. Mislim, to nema nikakvog smisla, kao da meni objašnjavaš da li postoji sunčeva energija ili ne postoji. I onda ta priča, to je nepravda, to je diskriminacija. Nema niko pravo nevakcinisanom čoveku da zabrani da u 22 ili 3 časa bude na određenom mestu. Pa ima. Evo, ja se opet pozivam na svoju mladost i sećam se onih žurki u Belo. Je li tako? Da. Tako su se zvali. Ajde. I ja se sećam, jednom sam došao, nisam imao na sebi belu odeću i nekolicina, jeli, mojih drugara i drugarica. I mi smo došli na jednu žurku. I oni koji nisu bili obučeni u belo, od glave do pete, nisu mogli da uđu tu. I objašnjenje redara je bilo, ne možete da uđete, niste propisno obučeni, ovde ne pripadate. Dakle, neke mere... Ja sam mislio, to je nepravda, pa šta fali, pusti mene. Međutim, redar kaže, pa ako pustim tebe, pustit ću još nekog i onda će nastati problem. E sad zamislite, kad tako rigorozno mere postoje za jednu žurku, u smislu toga da li je neko obučen u belo ili u crno, pa onaj koji je obučen u crno ne može da uđe tu, a sad ovde gde postoji realna opasnost od bolesti, od respiratora, od smrti, od čega god. E sad je to odjednom problem i pitanje ljudskih prava. Pa dajte, zaista nemojmo da pričamo o besmislicama potpunim. Vakcinišite se i dajte da onda više ne pričamo o ovome.
Da izađemo iz agonije, kao što ste rekli. Da, eto, još jedan apel i javno upućen. A evo da se osvrnemo i na jučerašnji dan, kada je veliki istorijski datum i za sve nas. Dakle, veliki školski čas povodom 80. godišnjice od masovnog stradanja civila u Kragujevcu, u spomen parku Kragujevački oktobar u Šumaricama, obeležen je dan sećanja na žrtve u Drugom svetskom ratu i 80 godina od masovnog streljanja civila u Kragujevcu. To piše Dnevnik na drugoj strani. Naravno, 80 godina od tog strašnog zločina su dobar podsjetnik da mi moramo uvek na oprez, biti na oprez, odnosno moramo makar jedno oko imati otvoreno kada je reč o onim tamnim ideologijama, mračnim ideologijama kakve su bili fašizam ili nacizam koji je taj zločin i počinio. Naravno, žrtve niko nikada nije uspeo da vrati u život, ali sećanje na Kragujevac i sećanje na đake kragujevačke koji su stradali tog dana na prvom mestu, oni su uvek negde simbol tog velikog školskog časa, odnosno simbol su kragujevačkog i kraljevačkog čak masakra i onih zločina koji su se dešavali tih meseci u Srbiji. Da, to smo juče svi imali priliku većinom i na društvenim mrežama da ispratimo, tako i pesma da se prisetimo. Upravo, pa da, naravno, to je i prigodan jedan trenutak, ali mislim da ne trebamo naravno da živimo u prošlosti. I ne trebamo da svaki dan, u svakom momentu proživljavamo strahote koje su prošli ti ljudi koji su stradali i naročito deca koja su stradala u Kragujevcu pre 80 godina. Oni su i stradali da bi mi danas mogli da živimo slobodno, da živimo u slobodi i da živimo u miru, u bezbednosti i oslobođeni, jeli, straha od nekakvog zločina. Ali baš zato što su oni svoje živote dali, da bi mi danas živeli u slobodi, moramo njih da se sećamo, a kroz naše sećanje živeće i oni. Tako, i ne samo jučerašnji dan nam služi kao podsjetnik, nego svakog dana, bar kroz delić, da pomenemo taj istorijski datum i događaj. A evo, idemo i na sever iz Subotice. Baterije za 300.000 električnih automobila. Prelazimo evo na malo drugačije teme. Ekonomija, jel da? Tako, ekonomija je u fokusu. 2023. godine fabrika će biti spremna za proizvodnju, piše Dnevnik. Evo, još jedna fabrika u Vojvodini, još jedna fabrika. Mi smo i više puta baš u ovoj emisiji naglašavali, dakle, Novi Sad je za protekli 5 godina, ako se ja ne varam, otvorio 7 fabrika, na primer, samo Novi Sad. Naravno, da ne govorimo i o Subotici, o Inđiji, o Zrenjaninu, o svim drugim gradovima. Dakle, vrlo je to interesantno da u ovom, evo, na početku emisije smo govorili o tome, da u ovom COVID vremenu, odnosno ludilu, jeli, COVID pošasti, što se tiče investicija, i to je nešto što prate u stvari relevantne međunarodne ekonomske i finansijske institucije, politika investicija, stranih investicija u Srbiji jednostavno nije zaustavljena. Ona čak ni ne stagnira. I zato Srbija ovu godinu prema proceni Međunarodnog monetarnog fonda i drugih, videli smo da je rebalans budžeta urađen i da je tu mnogo, mnogo manji deficit. Deficit, tako je. A baš iz tih razloga, kažem, međunarodne finansijske institucije procenjuju da Srbija će ovu godinu sasvim izvesno završiti sa 6,7% rasta bruto društvenog proizvoda. To je veliki uspeh. To je ogroman zapravo uspeh. Evo i vidimo da na Fruškoj gori je obnovljeno, ja mislim da baš Dnevnik piše o tome, obnovljeno je 50 kilometara puteva, lokalnih puteva. Naravno, nije dovoljno, treba još, treba sve obnoviti. Treba sve. Ali uz Fruškogorski koridor i uz sve ove fabrike, pa i tu fabriku koju smo sada pomenuli, mi zaista možemo da kažemo da severni deo Srbije zajedno sa celom Srbijom ide napred. I tako da i povećanje plata i povećanje penzija koje očekujemo početkom naredne godine, ako se ja ne varam, dakle, govorimo o onim redovnim povećanjima, ne o pomoći, ne o subvencijama, dolazi iz realnih izvora. Dolazi iz realnih izvora. Naravno, COVID je pogodio, ceo svet pogodio i Srbiju, povećao je naravno i dug u celom svetu, ali Srbija se drži negde i evropskih normi. Dakle, ništa iznad 60%, dug ne smije ići iznad 60% bruto društvenog proizvoda. Ja bih zaista čestitao i državnom vrhu i predsjedniku Srbije, gospodinu Aleksandru Vučiću, zato što su to pametno radili.
zaista pametno, mudro su vodili tu politiku, ekonomsku, fiskalnu, finansijsku. Dinar je stabilan, bez obzira na svetsku inflaciju. Finansijska stabilnost. Dakle, to su neki realni pokazatelji, a međunarodne institucije ne bi imale razloga da lažu, ne bi imale razloga da prikazuju istinu onakom kakvom ona nije. I zaista sve čestitke i za ovu fabriku i za te uspehe. Gospodine Karanoviću, hvala vam najlepše što ste bili goste jutarnjeg programa, što smo zajedno prelistali današnje novine. Hvala vam.